Obeležavanje Dečije nedelje bio je povod posete VD pomoćnika ministra za brigu o porodici i demografiju Biljane Rakić predškolskoj ustanovi Slava Ković u Bogatiću. Nju su dočekali direktorka ustanove Lidija Simeunović i zamenik predsednika opštine Bogatić Teodor Teodorović, a nije izostala ni topla dobrodošlica razdraganih mališana. To je nešto na temu, je li tako, drugarstvo? Da. Ja vidim da su to sve drugari, da je drug, drugarica. Da. Evo dobro. Gde ste bili danas, sad ti? Gde ste bili? Šta zamišljavate? Kakvi su tu odsjeteš? Na poligonu. Šta ste radili? Gledali saobraćaj. Saobraćajne policajce. Imali smo jedan test. Da. I obavili smo, sad bojimo ove bojanke. Jeste prošli test? Da. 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 Napravila kuću, ja i pogledam. A ne, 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 ne,
obzirom da je Dečija nedelja naša najveća nacionalna manifestacija za promociju i zaštitu dečijih prava u Republici Srbiji. Dečija nedelja se inače organizuje tradicionalno u prvoj nedelji u oktobru u cilju skretanja pažnje javnosti na decu, na mlade, na njihove prava i potrebe u društvu, u porodici i u lokalnoj zajednici, na jednake šanse za razvoj, na ostvarivanje svih svojih ciljeva. I upravo ova nedelja treba da bude zapravo podsticaj deci da veruju sebe u svoju sigurnost i jednostavno da budu svesni da je njihova važna uloga u društvu inače. I pored toga što je ona usmerena na decu i na njihova prava, ona se odnosi i na nas odrasle, jer mi samim tim moramo da budemo svesni da upravo i da nas ovakve događaje i podsete da treba da im stvorimo jedno bezbrižno i srećno detinjstvo. I obzirom da znamo da se ove godine Dečija nedelja organizuje pod sloganom "Ja sam dete, imam plan", tolerancija i ljubav za svaki dan, ona nosi jednu važnu poruku o vrednostima koje želimo da negujemo među decom i odraslima. I država Srbija treba da bude dom gde će deca da se rađaju, da ostanu, dom gde će da grade svoju budućnost i da zasnuju svoje porodice. Upravo iz tih razloga Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju, naš zadatak i cilj jeste da se borimo, da podržimo decu, dečija prava, roditelje, da pružimo podršku porodici kako bismo jednostavno mogli da napreduju naše porodice, da ostaju ovde, da ostanemo i da opstanemo na ovim prostorima, da zaista da nas bude više. To je naš cilj. Jednostavno, zajednički cilj jeste da svih ustanova na čelu sa Vladom Srbijom da stvorimo jednu jaku porodičnu Srbiju. Dečija nedelja je manifestacija koja se prve nedelje oktobra slavi u cijeloj Srbiji, tako naravno i u Bogatiću, i ove kao i prethodne godine. Mi smo određenim aktivnostima koje su deci inspirativne i zanimljive, trudimo se da uspešno obeležimo Dečiju nedelju, međutim mi se kao ustanova trudimo da deci u ustanovi Dečija nedelja bude svaki dan, a ne samo prva nedelja oktobra. Naravno, ova nedelja se od nekih drugih dana u ustanovi razlikuje pre svega po aktivnostima kojima se ukazuje na potrebe i prava dece kao značajnih činilaca, faktora ovog društva. I tim povodom ja bih se zahvalila Ministarstvu za brigu o porodici i gospođi Biljani Rakić, koja je izdvojila svoje vreme i posetila našu ustanovu baš u vreme Dečije nedelje. Nama to jako puno znači, jer nam uliva poverenje da država vodi računa o deci, kao što sam rekla, kao najvažnijim činiocima ovog društva.